Znaš kolika je šansa da ja pogodim tu tam vodu tu? Aj pogodi. Aj pogodi. Šta je ovo? Ma, Koli je ovo ostavio da peče se? A gdje je ovaj meče čajče? Ma gdje je Nestotin? A on nije me frajer probudio, došlo jutro, njega nema. Ja ću njemu glavu otkinut. Tine! Ma nema medveda. Čekaj, možda je... Tine! Ma nema... Padaju emeraldi s neba, šta je ovo? Emeralde sam dobio, Tine! S neba nam padaju emeraldi, medžede jedan, aj, kad mu budale... Ega, ti se ja bacio, aaa! Jesse, ti si gore, a medžed jedan, jesi ti bacio emeralde? Jesi, da šta sam, jesi mislio. A, je džubre, jedno, ja visio palo s neba. Ja rekao, ovo drvo baca. Jeće ti emerald s neba, pa se, sti, normalno. Aj, medžeda, hoće... Znaš kolika je šansa da ja pogodim tu, tam vodu tu? Aj pogodi. Aj pogodi. Jesam se prosao ko kila šećera. Uglavnom štitri moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli. Prije svega imam izazov za vas, a to je da lajkajte ovaj video, zašnitajte subscribe i uključite notifikacije pa da vidimo ko će to uspjeti. 3, 2, 1. Ko uspije nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Štitri moji, sljedeća epizoda Kotineksa u 10 sati ujutro, imate link u opisu, tako da brzo svi Kotineksa na novu epizodu. A sad štitri moji, nećemo puno duditi. Alo, Medze, Dejan, jesi ti normalan? Polomio si se sav, jesi ti normalan? Evo ti nešto, nek imaš, ja sam našao bio u selu i emeralde i mač ovaj. Dobro, čekaj, čekaj, ja zaboravio, znači, okej, a imam ja ovaj drveni, a prvo ću ja drveni potrošiti onda. Reci kabum, reci kabum. Kabum. Če? E, a nade ove ti emeralde pospremi u kuću, šta ću ja to čovječe, izgubit ću ih. Dobro. Buraš, šta pucaš ti dolje? Jel to ne smijem pucat? Jel to ne smijem? Nemoj te u glavi nože. Nemoj. Čekaj. A ja nemam ni armor, moram napravit armor. Gdje ti onda meni to svoje odijelo, razumiješ? Ja sam... Iću ja... Slušaj me ovako, Međdijan. Znači, današnji zadatak nam je ovaj. Slušaj. Od Jessica se sakrivaš, dođu vamo. Ne sakrivam se da si napravim kram. A čekaj, di je kacka? Pa dao sam, a nisam ti dao. Nis mi dao kacku, gdje? Evo, evo, Max je tamo, eto. Evo, daj to, to Tine, vidi. Jesam se opremio, evo. Jesam se opremio, znači mačem sada dobiješ. Slušaj Tine, ovdje, čekaj, ovdje ili ovdje, misli da bi ovdje bilo. Evo ovdje, evo ovdje, tu. Znači tu. A ne hodat, ne hodat. A neću hodat, tu ima da napraviš, znači vrt. Ti jasno. Oću, evo, pravim. A ja ću doć. Trebam nešto da odradim, razumiješ me. Nemoj, idem da tražim hranu. E, a budeš našao još nekog Jožu, ima da te zadar. Neće biti Joža nikak. Ma pusti Jožu se. E, muža je Joža ovdje. Moram ga zvat na telefon. E, alo, ne pomišljam. Dođi. Ja, pusti me na miru. Hehehe, među jedan. Ja daj da ga vidimo. O, radi on ništa. Dobro je da ga malo špioniramo. Dobro je, radi, dobro je, dobro je. Dobro je. Uglavnom štite imamo i šta ćemo danas napraviti. A pošto je Tinax bio u prvoj epizodi plako za nekim papagajom, da bi on htio imat neki papagaj, tako da ćemo probati te imati papagaj. Ja sam ga jučer prethodno već pitao da mi da sic koji je pronašao u onom tamo selu, tako da ćemo ići te imat. Kako ću ja sić s ovog tu sve visoko? E, ovdje ću skočit. Au, ode srce. A ja medžet budala, ja ne pazim. Ovdje se ja negdje vidio papagaje, sad ja ne znam di su, ali moramo ih sad pronać. Bar jednog da mu te imamo. Oj, moramo i sagraditi mu neki kavez za papagaja. Ali sve to kad se zna napraviti, nemojte mi brinuti. Kad će vama kad se... Alo, papagaji, ja sam ovdje, ima kojeg. Razumijete, ima koji za mene. A, ja ću vas mazit, pazit. Mislim, ne ja, nego Tin. Ljubenica može. Može ljubenicu? Gdje mi ljubenica? Ma može, joj, joj. Au, koliko ljubenice. Ček, ide sjekirom brže to. De, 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 de. Sve će to pokupiti. Aj, tamo da mu... Da imamo hrane, vidi ovo. Koliko ljubenice vidi, ajmo još jedna, još jedna. Opa, najs. Gdje mi tu? Oka, može i ova. Au, ljudi, pa ne mogu.
Evo i kiše. Ma ništa, vraćam se kući. Ne mogu tražiti. Morat ćemo mu reći. Ma reću ja njim da se ja našao. Da se na... A, vidio svjetlo postavio, bravo. Pametan ovaj ti, ni budalo on. Kako izgleda... Au, creeper ovdje bježe odavde. Znači... Moramo se vratit pa ćemo onda... Alo! Alo, gdje si ti, nevena? Evo, naša hranu išao, po hranu sam ti rekao, među jedan. Jedan po hranu. A, po hranu si išao, dobro si, ne, nema veze, ja sam, ja stavio vode i kiša padne u džungli. Ovo nam je prva, brate, kiša u džungli ikad. Da, da, joj, ali dobro, znaš što je lijepo je ovdje. Kad kiša pada ovdje je baš lijepo. Joj, vidi naše kućice, hihihi. Šta radi? Evo me, evo me, među jedan. E, vidi ovo. A, trebamo, jes napravi možda neki chest? Gdje napravi chest neki? Nisam, čekaj, evo sad. Gdje da stavim hranu unutra da ti, gdje imaš? Stani, bolj, ajde, pretvori ajde, među dem, ajde, pretvori ga. Log, food, pa imam ja ako trebaš. Nemoj ti brin. Uvoj možeš. Jo, ja napravim crafting table, evo ovdje. Može ovdje? Evo ti pola. Čekaj, ne, pola. Uj, brate, što si ga našao? E, pola. 31 sam ti dao, samo da znaš. Dobro, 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 imam, imam. A, imam ja još one hrane, onaj breda što si mi ostavio. I baked potato. A, šta ćemo ostaviti? Ostavit ću. Ovo nam ne treba, ovo, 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 ovo. To ćemo čuvat neka bude. I ti ne, šta još bi trebali ostaviti? I ostavit ćemo ovo i ovo. Kruh, one što si mi dao i krumpir. Što si ispekao? Može. Tine, hoćemo mi legnut, pa da prestane ova kiša, ovako jak je mrak pao, a ja još moram ići. Aha, evo među. A nemoš ti ljudi sa njime, on ve... Nemoš njime, znači ono... Tine, šta gledaš u nebo, znači lupali te po toj glavi, razumiješ? Slušaj me. Što tako reći? A, šali se, znaš, prijatelj moj, da se ja sa tobom volim tako malo da šalim. Ja pričam gluposti, znaš, a vidiš što se lijep, ljudi, ja sam lijepo opremljen. Šalim se, e, slušaj, Tine. A čekaj, ja ti dam mač, ti ga opet ne koristiš, pa ne mora te moram udarati. Pa zato što želim potrošiti ovaj wooden, razumiješ? A onaj ću koristit za, vidite, a ovo si ti napravio, a? E, opa, nije opa. Nešto posebno, ali prosimski da imamo hranu. No. Da. Dobro, ja sam našao ovakve, nakon sa svaki slučaj. Znaš šta bi ti mogo? Ti mogo raskrčiti ovo lišće i sve ovo oko kuće. Pa mislio sam da možemo, kojiš da možemo proširiti tu kuću, jer mislim, realno, baš jer je malo. Jer realno, brate, pa ja sad smo ti sam staneš kao unutra i odmah je popunjena, razumiješ? Ma nema smisla to. Eto, to već nacionalno ostane. A ne, nisam rekao da si ti debel. Ma, naprotiv, ne, ne. Ti smršan. Ti si mršan lik, sam si malo ugodno popunjen. Slušaj, Tine, ja idem po još hrane. I ja ću doć, pa daj mi nekih sat vremena, ha? Nađi neku kravu, nešto da imamo. Ja kravu naću odmah ženu tebi, može, to. Ajde, dođu ja, dođem ja. Ajde. Pić, nemoj se, praći. Oj. Oš, on dobro unutra, još ni tri moji, sad ćemo probat. Pronaći opet papagaja, nadam se da neće opet mrak pas. Jučer sam, znači... Vidi ono tamo jednog. Aj, uj, ali žuti. Aj, vidi ga. Jel to on mene sad fučno? Jo, među da... Moramo brzo blizu njega. Samo da me ne vidi. Da ne odleti. Da ga nahradimo. Vidi. Evo ga. Tu imali smo. Aaa, možemo ga. Dođi vamo. Jo. Vidi ga. A ne laži. Vidi ga ti. Dobro, dođi među Dejano vamo. Dobro, dođi. Dođi kod mene. To. Vidi ga. Dobro, dođi kod mene. Jel hoće on mene pratiti sad? A je, isprati me. Jo. Idemo sad iznenadit šnitri moji Tinex. To fučkaš među, ma džubreno. Jes budala koji ti, ne, majke jes budala. Slušaj, dođi vamo. Jo, što crkuće. Jo. I sad ćemo ga iznenadit. Dobre, valjda ide ovaj za mnom. Probat ćemo ga stavit na leđa. Jo, vidi ga radi nešto, dođite sjedit. Sjedi tu, mećete dođi. Ha, je mi sletio. Jest, sad kad vidi. Čekaj. E, čekaj, zvaćemo ga tamo nešto radi. Čekaj, ma di, spusti se dolj, to. Tine! Oj, šta se dereš, me dereš? Jel me čuješ? Če si, pa tu to sam jedan kako ne vidi. Čuješ me. Jes to gore, popio se. Jesam, jesam. O, vidim te. E, dođi vamo, slušaj.
ja ne mogu naći hrane nikako. Znači ne mogu pronaći hranu, ne znam kako. Znači nema hrane, sve sam pobro. Šta je bilo, šta se ti šokirao, čeče, bleno si ko... Ko, šta je bilo ti, ne? Ne znam ja, jesi ti skonto, jar moj, ti imaš papigu sebi na ramenu. Kako papigu, Buras? O čem ti pričaš? Pa ti papiga na ramenu. Vidi, vi čuka, maj! Aaaa, da, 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 ja papigu imam, ja, joj, vidi, ja, da... Joj, jes lijepa, brale. O, Klement papiga. Šanse ti ne, Tine, ja se ovom papigu donesem za tebe, pa to je poklon meni tebi, razumiš? Od mene tebi, razumiš? Da, da, slušaj, ali, ovo sam jednu našo, nije bilo šarene, znaš? A da, ne, da, bjel, neću. Ja lijepo rekao šarenu, ma da. Ma kako, Buras, nemam, kako da ti dam, vidi kako sluša. Vidi, i ona leti. Ali ja ti još šarenu. E, aj slušaj, sad ćemo napraviti neki kave za nju. I onda ćemo... Evo, ima ovdje kave, sam trebaš ubaciti u vodu. U, međe, gdje jedan, to je tvoja papiga, nemoj se igrat sa životom. Vidi je, Bonan, joj. Jesi vidio kak je lijepa? Slušaj, treba mi stupić. Imam lanac od Fapa, onaj veliki, 4,5 kile u njemu. Jesi budalo, jesi ti normalan, znaš vezat papagaja? Jesi ti budalo, nemoj to radit, budalo. Pobjegni. Slušaj, imam ja, čekaj, nisam uzao slepove, budalo jedna. Ali, ne, ili ću, ne, ovdje ćemo ga, gle. Ovdje neka bu... A čime ti njega misliš hrantu ovdje? E, sad ću vidit. E, sad ću ti pokazat, sam da uzmem ovo. A neću, ja ne mogu sad tog papagaja imat, moram ima sebi nabav. Vidiš da on sam tebi smutio. Čekaj, ovo je tvoj, saš ga te imat, ti će bit tvoj, će bit. A ne mogu ga te imat. Saš vidit, čekaj. Saš vidit samo... A međeda, pa ne mogu ako je tvoj, on sad tebe zavolio, on je zbog tebe tu došao. Ali ja ću ga od volt, razumiješ, on će meni prestat volt. To je poanta. Možeš ga vezat ovi lance što imam ja. Saš vidit šta ću napravit. Joj, šta radiš, saniraš. Ne, nemoj. Aj, saš vidit međed jedan, sad ću biti ograde. Ma može i tako, nijem bitno. Dobro. E, a ti nešto stavljaš ovo? Nisam ništa stavljaš. Gradim kave za papagajića. Tine. Šta je? A gdje mi sad taj... A... De, nemoj! Nisam, ne radim ništa, brate, nemam uopće. Dobro, e sad. Nemoj. Nemoj to radit, znači, nerviraš me. Što fučka. Tine, de, odi unutar, napravi još jedan trapdoor. Neću. E, oči. E, oč, kad ti ja kažem, još dva. A de ti, ne znaš si ga zatvorio, budalo jedna. Dobro, nema veze, sad ću ja postaviti ovdje trapdoor. To je to, i sad ćemo uništiti ovo. Ti ne vidi kave za sad za papagajića. Vidi ga, op. A nemoj otvarat, budalo, gle ga. A nemoj, ti ne. Aaaa, ljudi, šta me nervira. Evo ga, evo ga, ajde unutra, upadaj. Meč di jedan, upadaj unutra. Ajde unutra. Reks, reks malo, ukću. A Buras? Kutaru, kutaru. Ulazi kutaru. Čekaj, ja ću sad... Ti ogoli drvo. Ja ogoli drvo, čekaj. Idem ja gore. Opa. E, sad ovako. Ja ću ući unutra. Hoće on ući za mnom. Hoće. Dođ mali. Hoće doć. Tine! Neće! Evo, došao sam. Pa ne ti, nego papagaj, međa da jedan. Dođ vamo. Što me gledaš? Šta ga fučkaš? Vidi... Ja ga zgazi nogu. Vidi me spuši. Šta ti plivaš unutra? Tine. Vidim. Ček kak izgledam. Ti mi plivaš. Just fakat plivam. Životan. De izlazi van. Uglavnom Tine. Unutra ćemo ga smjestit. Čekaj. Unutra ćemo ga smjestit, ovo moramo uništit. Dobro. Ovo nam ne tre... A de, ti da, zašto mi to radiš? Ljudi, molim vas, pomozite mi i recite mu svašta tamo. I zašto nema tu dolje trapdora? Ima, dobro. Okej, opet ima ovaj slog. Dobre. E, super. E, ovako, Tine, on će palit na švrt. Odlično, odlično, nema šta ja. E, tamo tu unutra da uleti. Znači, tamo da uletri... Kak si rekao da se zove? Rex. Ja, Rexu, dođe vamo. Vidj ga, na ramenu mi stoji.
Jedna mala plava na ramenu mi. Ma nešto on pošat, jar moj, da se ne znam tko. Znaš šta bi trebali napraviti? Trenam ono za se... Ja, razumiješ to? E, to. Ja, i to nam treba... Ja, unutra ubaciš ovako sic, evo vidi vaku. Možda ode, a? Hoće otić? Hoće unutra, možda hoće. U kutar! Prš! Ajmo unutra. Ne, neće unutra, ili ide? Ma jode ja spavat, pa on oće neće, pusti ga ti. Hajde nek dođe unutra on. Čekaj. Ček, dođe mamo! Ko sa mnom dođe unutra? Ček da ide unutra. Evo ga, ušao unutra. Udari glavom, joj. Čekaj, kad skočim on prestane. Evo da, više ne leti. Eto. Ne sa mnom u krevet, čibe tamo. Morate u pećnicu baciti. A vidi ga šta radi, Međer. Joj. Hoću ga u pećnicu baciti, neko odmah. Nećeš ti ide, to je tvoj pokon, budalo jedna. Joj. Jes budala ovaj tin. Vidi ga što, nemoj crkotat, znači bože. E, bude mi se pokrenio po glavi, ubit ću ga. Joj. Head out, been waiting for someone to give me help.